U prijatnom ambijentu Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu ljubitelji pisane reči imali su priliku da čuju i vide našu poznatu kantautorku iz Beograda Kristinu Kovač. Ovog puta ona se posetiocima nije predstavila kroz svoju muziku i pesme, već kao autor ljubavnog romana koji simbolično nosi naziv Drvo života. Kroz ljubavnu priču glavnih likova u romanu, Katarine Molnar, supruge i majke, i Damjana Vidaka, starog poznanika koji boluje od teške bolesti, ispričana je i priča o hrabrosti, suočavanju sa slabostima i strahovima, kao i priča o strasti, životnim dilemama i odlukama. Imaju li vaši glavni junaci, Katarina i Damjan, pravo vreme za ljubav? Pa negde je poenta ove knjige da ne postoji pogrešno vreme za pravu ljubav. Ono što Katarina i Damjan imaju je svakako jedna suđena prava ljubav, iskrena i duboka, i imaju okolnosti u kojima je ona maltene nemoguća, i da su drugačiji ljudi i drugačiji karakteri, verovatno bi ta ljubav i ostala na tom nekom zabranjenom nivou, što bi se reklo, i isparila sama od sebe zbog toga. Ali moji glavni junaci su možda netipično za naše podneblje, naročito ženski glavni junak je, ipak negde je hrabrost krasi u tom smislu da je svesna toga da je život jedan i da, da prosto nema smisla živeti, a ne juriti sopstvenu sreću, naravno, ne na uštrb ljudi, ali prosto čovjek dođe vrlo često u situaciji da mora da bira kojim putem će da krene, i mislim da je jako važno slušati svoje srce. Katarina je svoje poslušala i negde je razumela. Zašto glavni junak boluje baš od raka? Pa rak je, nažalost, nešto sa čime sam imala prilike u životu da se sretnem na najgore moguće načine. Moja mama je preminula od te bolesti. Moj životni partner je imao tu bolest pre ljubavi sa mnom, tako da negde je rak na jedan ružan način obeležio moj život i oteo mi osobu koju sam najviše volala na svetu pre rođenja svog deteta, tako da negde je bilo logično da to bude baš rak u ovoj priči, jer imam neraščišćene račune. Kristina Kovač kaže da je zadovoljna time kako je roman prihvaćen od strane čitalaca i da je u štampi i njegovo četvrto izdanje. Najjači marketing njene knjige je kada je oni koji su je pročitali toplo preporuče svojim prijateljima i poznanicima. U vremenu koje dolazi, autorka romana Drvo života prepustit će svoju prvu knjigu čitaocima, a ona će se posvetiti više muzici i svojoj prvoj ljubavi, komponovanju. Predstoji joj i promocija debitantskog singla Slep kod očiju, mladog Marka Balabanovića, pevača i gitariste iz Majdanpeka, izašlog pre dva meseca, za koji je ona pisala tekst i muziku. A jutra još mirišu kao da je tu.